ja sam zadovoljan obrazloženjem načelnice, činjenicom da mi 464 miliona dinara, 941 hiljadu raspodeljujemo i to ih raspodeljujemo u investicije. Međutim, zadovoljan sam i odgovorima koje na zadata pitanja kolege Žarka su dali, pre svega gradonačelnik, ali i dr. Radovan Ilić. Međutim, imam i ja neka zapažanja. Čisto da naglasim tu neku želju da se stekne utisak. Kada kažete preraspodela poreza, te mi se zalažemo za manje poresko opterećenje, podlačim manje poresko opterećenje određenih kategorija ljudi, pre svega u ruralnim sredinama, o čemu ćemo i kasnije pričati. Pa kažemo onda, pa čak i izvršitelji eto obustavljaju novac sa računa nekih građana. Izvršitelji obustavljaju novac sa računa kad ste dužni i za struju, i za kablovsku televiziju, i za sve. I to je nekakav postupak koji je država pre desetak godina usvojila. I tu, ne znam zašto to pominjete kad je to nekakva činjenica koja se za svaka dugovanja u izvršnim postupcima jednostavno obustavljaju, a ja znam što, da steknete utisak kao eto sad lokalna samouprava angažuje izvršitelje da bi, jel tako, naplatila porez. Kada govorimo o tome, svaka pravna norma, pa i naše odluke opšte karaktera moraju da odgovaraju društvenoj stvarnosti, a društvena stvarnost jeste to da mi 460 miliona preraspodeljujemo sada, a po osnovu naplate raznih poreza i po osnovu raznih transfera. Kada kažete ispravili ste se za 32 miliona dinara, te niste u projektnu dokumentaciju stavili taj novac, u projektnu tehničku dokumentaciju nismo se ispravili. Niti smo uvideli grešku, niti vidimo tu grešku. 32 miliona se preraspodeljuju po odluci, po zaključku Vlade Republike Srbije, gde smo mi u prošloj godini ta 32 miliona dobili, gle čuda, za projektno-tehničku dokumentaciju po ciframa tržišnim koje smo tražili i to je Vlada nama opredelila ta sredstva. Dakle, nismo mi rekli sad, eto, naša je procena treba 32 miliona, nego smo to zatražili, oni naravno proverili, uverili se da je to, da kažem, narodski smisleno i objektivno, te taj novac dodelili. Po novom zaključku, ta 32 miliona idu u nabavku opreme. Sa naših 32 miliona i sa još 70 miliona dinara, tako da mi tu na polju ekologije ulažemo ozbiljan novac, da vam kažem, oko 6 miliona evra samo u projektima ekologije, a o tome ćemo kad dođe ovaj red na to, mi trošimo, odnosno ne trošimo, nego ulažemo, ekologija je skupa, i malo pre gradonačelnik rekao to što se ne vidi za neku drugu stvar. E, ovo se još manje vidi, a još više znači. Dakle, nismo mi uvideli grešku, pa nekoliko dana pred toga, nego je zaključak Vlade došao, mogu vam ga dostaviti, kao i ugovor kod nas. Kada govorimo o ceni projekata, ljudi, to je apsolutno tržišna stvar. Ne postoji neko u lokalnoj samoupravi ko kaže projektovanje, ne znam, doma vojske će da košta toliko i toliko. Ili projektovanje bolnice. Ako smo toliko, kako da kažem, površni, da cenu stana, projektovanja stana ili kuće, ne samo sa bolnicom, nego upoređujemo sa bilo kakvim objektom javne namene, onda znači da se mi nekako javnim poslom ili nismo bavili, nemamo iskustva ili imamo lošu nameru kada to upoređujemo. Kada govorimo, samo da se setimo, da, i još jedna stvar, šta koliko košta? Neko predviđa, pa kažemo, nešto košta 50 miliona eura, recimo, projektovanje, 50 miliona dinara, projektovanje bolnice. To je projektovana cena. Pa postoji tender, odnosno javni poziv, javna nabavka, na toj javnoj nabavci mogu da se naprave uštede, pa umjesto 50, mogu da budu 5 miliona. A vi se sad prikažite kao društveno odgovorni, pa angažujte nekoga na tenderu da za ta 5 miliona konkuriše i eto uštede od 45 miliona i eto još novca kod nas. Sasvim slobodno. E sad dolazimo do pretposlednje stvari. Kada kažemo participativno budžetiranje, gle čuda, participativno budžetiranje pominjamo kao dobru stvar, a ista ta stvar se puni iz poreza na imovinu, koji smo u prvoj tački izlaganja i tekako kritikovali. Dakle, ako hoćete participativno budžetiranje i povećanje iznosa iz poreza za imovinu, morate i taj porez za imovinu da sagledate nekako realno.
i naravno da treba da zaseda komisija i dajte svoje ideje i mi ćemo ih naravno, ukoliko su dobre, ovo usvojiti. Ali s jedne strane pričati o tome kako je previsok porez na imovinu, a sa druge strane kako je dobro koristiti sredstvo u infrastrukturu iz tog poreza na imovinu, deluje malo politički, populistički i malo neracionalno. I na kraju, što se tiče izbora za predsednike saveta mesne zajednice, Bože zdravlje, jun ili septembar, pa ko pobedi, svakom u čast.